Ulica Otona Župančića u naselju Tulbe nikada nije imala kanalizaciju. U toku su radovi na postavljanju kanalizacione mreže u dužini od 280 metara, a nakon toga grad će ovu ulicu i asfaltirati, rekao je direktor vodovoda i generalni sekretar Srpske napredne stranke u Vranju Goran Đorđević. Ova ulica znači nikada od izgradnje ovih kuća i ulice nije imala kanalizaciju. Kanalizacija je tekla u Vranjsku reku. Nasledili smo projekat izgradnje kanalizacione mreže sa kojim smo imali grnih problema. Trebalo nam je 2 godine da popravimo taj projekat da bi mogli da dobijemo građevinsku dozvolu. Bili smo uporni, dobili smo dozvolu i krenuli smo sa radovima. Uradili smo 280 metara, ukupno projekat je 280 metara, imamo još 50 metara i dovodimo kanalizaciju do poslednje kuće u Vranju u najstarijem gradskom naselju, a to je naselje Tulbe. Vrednost radova je nekde oko 1,5 miliona. Posle izgradnje kanalizacione i dela fekalne mreže, grad će u komunalnom programu ovu ulicu asfaltirati. Gradskom rukovodstvu zahvalili su se i meštani ulice Otona Župančića. Ja sam igrom slučaja u šest godina živeo u ovoj ulici, nikada kanalizacije nije bilo, voda je bila u haotičnom stanju, fekalije su išle u gradsku reku. Evo sad se radi, zahvaljujući rukovodstvu grada Vranja i svima nama koji se trudimo. Kanalizaciju nikad nemamo, ali mi smo mnogo ispod put, mi ne možemo uvedemo kanalizaciju. A gazili smo blato, vodu nismo isto imali tako, ali sad od glavnice vodu imamo dovoljno. I od kako znam za sebe, ovaj deo nikad nije imao kanalizaciju. A još veći problem, 68. godine vodovodna mreža je tad prošla i do dan danas svi su obećali da će biti i nisu odradili vodu, da voda ide ulicom, a ne kroz temelje kuće. Meštani ove ulice do sada nisu imali kanalizacionu mrežu i kažu da će im mnogo značiti, jer u ulici ima i dosta male dece.